Izletište Ženeva na 7 ili 8 km od Niša prema Niškoj banji, od Niške banje možda 1,5 km do 2. Izuzetno lepo urađeno izletište, znači ima i za malo decu da se igraju. Gde su nekada ovde i ljuljaške na ovoj levo spravi, ali to neko pokidao i odneo. Klackalice, tobogan, teren za mali fudbal, dole, niže, dalje ima za košarku, jedan koš, jedan koš, odbojka, može na pesku, kao što vidite ima stolovi, klupe, da sedi, izletnici dolaze ovde, pored same Nišave, prostor za roštilj, da se ne pali po travi, šta ti ja znam, da ne dođe do požara, lepo urađeno. E sad, postoji jedan drugi problem, a to je smeće. Smeće oko ovog igrališta, oko klupa, gde se sedi, mnogo ga ima. Ali stvarno mnogo. Nemarnost. Pitamo se čija. Da li onoga što je osmislio ovo, a nije omogućio ljudima koji dolaze i posećuju ovo mesto da izrazi svoju kulturu. A to je prosto, postaviti jedan kontejner ili dva, pa na svaki mesec danas je prazni, pogotovo u sezoni. Ili je ovo nemarnost i nekultura onih koji ovde dolaze da sede, kampuju i uživaju. Ja kad dođem kolima, sve što iznesem iz kese, ja i vratim u tu kesu, pa tu kesu odnesem u kontejner. Ispred svoje zgrade, naravno, ovde nema kontejnera. To je nešto što je, ono, stvar kulture jedne individue. A ne ovako ostavljati na sve strane smeće. U redu, dođu ljudi i bez kola. Šetači, ovo, ono. Pa nemaju gde da ostaje to smeće, a ne može da ga nosi sa sobom. Znači, potreban je jedan ili dva kontejnera postaviti ovde da bi se ovo, da kažem, lepše koristilo. Da bi bilo lepše.